očekujemo građevinsku dozvolu, informaciju o lokaciji, imovinsko-pravne odnose grad Čačak rešio, eksproprijaciju trase, negde oko 620 metara, očekujemo građevinsku dozvolu, naravno onda i realizaciju. Ja se nadam da ćemo uspeti sigurno do kraja marta da najdalje u toku aprila već krenemo u izvođenje. Veoma važna saobraćajnica za grad Čačak, zaista ne znam koliko već decenija pričamo o ulici 10, moramo da idemo sistematski i da posle ulice 10 ulazimo i u drugu fazu ulice 10 do kafane Proletar, ali paralelno da radimo i Sinđelićevu ulicu i sve ono što je neophodno da bi se rasteretio veoma, veoma gust saobraćaj u gradu Čačku. Prvi i osnovni onaj prioritet koji javno preduzeće grada daje akcenat, to je svakako ulica 10. Zajedno sa gradonačelnikom mi radimo pune intenzivne pripreme da što pre krenemo, čim ovi uslovi vremenski bude dozvolili. Već sam nagovestio da smo mi pri kraju dobijanja građevinske dozvole i da se nadam da ćemo negde u drugoj polovini marta krenuti punim intenzivitetom ulice 10.